Ćao ljudi, imamo jedan fantastičan građevinski plac sa mješovitom građevinskom zonom za vas. Dole bi mogao, znači, lokal da napraviš ili restoran, gore stanove ili 2 kuće ili 3 ili jednu veliku. 459 kvadrata u Eslingu, 22. bezirku u Beću. 33% od sveg tog smeš, znači da izgradiš na 6 metara u visinu. U placu ti se nalazi samo struja, drugi priključki kao kanal, voda i eventualno gas je na ulici, možeš sve jako brzo, znači, da se priključiš. Plac ti je jako kvadratičan, znači jako dobro što se tiče za izgradnju. Imaš odmah od tale 3 minute vrtiće, školu, bila ti je isto dostupna peške od placa. Imaš isto sa 7 minuta sa autom možeš da ideš kroz Encestov, imaš jednu Enkopštrase gdje možeš, znači, da je više prodavnica u jednoj ulici. Znači za život sve što ti treba jako, jako brzo dostupno. Također ti se lobo nalazi u blizini da odmoriš dušu. Pa ako te interesira, kontaktiraj nas samo kod Klasan Partner Imobilien. Ugodan dan ti želimo.